Svetska zdravstvena organizacija proglasila je pandemiju koronavirusa 11. marta 2020. godine. 4 dana kasnije, 15. marta, u Srbiji je uvedeno vanredno stanje. Socijalna distanca, zabrana okupljanja i kretanja u vreme policijskog časa, prestanak rada škola, prestanak rada mnogih institucija i preduzeća, rad od kuće, apsolutna zabrana kretanja starijima od 65 godina, strah od bolesti, strah od nepoznatog, strah od usamljenosti, strah od izolacije, obeležili su ovaj period. Vanredno stanje ukinuto je 7. maja i Srbija se, čini se, polako vraća u normalu. U ta 53 dana izolacije, čini se, Srbija je stala. Ali postoje i oni koji su zbog prirode posla morali da budu na radnim mestima i potrude se da i u nemogućim i u vanrednim uslovima daju sve od sebe. Televizija Belami je radila sve vreme vanrednog stanja. Sa smanjenim ljudstvom, prilagođenim programom, trudili smo se da obavimo svoj posao. Ovo vreme korone ću pamtiti po neverovatnom broju poziva naših gledalca koje smo imali. Uostalom, kao i kad god je bila neka teška situacija, neka krizna situacija, Bela mi je bio uvek tu na raspolaganju svim gledalcima i našim građanima. I zaista je bio izuzetno veliki broj poziva, ljudi su pitali razno razne stvari, bili su u dilemi kako da se ponašaju, bili su malo izbunjeni kao i svi mi, ali mislim da smo ipak odgovorili nekom zadatku, da smo bili korisni našim gledalcima, a ovo vreme korone ću pamtiti po tim pustim ulicama prilikom dolaska na posao i odlaska sa posla. Baš je bilo ovako vrlo jezivo. Ljudi, čovjek se brzo navikne na neke stvari. Evo, mi smo se, i to smo i konstatovali malo pre, smo se već i navikli da nema nešto mnogo ljudi oko nas i ne znam kako ćemo se sad privići na neki normalan život, ali jednostavno vrlo čudna situacija da, recimo, 45 dana ja nisam imao ni, pa i ni ti, ja mislim, ni jednog gosta da nam dođe ovde uživo. Probali smo to telefonima da nadomestimo, mislim da smo uspjeli. Ali je u jednu ruku čudno, a u jednu ruku možda malo i zabrinjavajuće. Mislim, ne mogu da verujem da će ovako život da nam izgleda, da i nama na televiziji i svim ostalim. Mislim da smo svi pod tim pritiskom i tim utiskom, gledajući svaki dan televizije, vesti, informacije, bombarduju nas sa vestima iz sveta, one scene koje smo svi videli iz Italije, Španije i ostalih. Sve to utiče naravno na ljude u jednom trenutku. Onda situacija kod nas, onda hala sportova Čair, onda sajam, ono, krevet i tako dalje. Jednostavno se stvori slika u glavi, šta ako ja tamo odem, šta će se dešavati i tako dalje. Onda, mislim, strah, ne strah, nego obazrivost prilikom obavljanja posla, koje je sve sada ovde prošao kroz našu televiziju, ko je mogao biti zaražen, ko je mogao biti inficiran i tako dalje. Da li smo seli sada na istu stolicu gde je neko pre bio, koji je možda pozitivan i tako dalje. Sve su to stvari koje utiču na svakog čoveka, pa i na nas koji radimo na televiziji. Naravno, mislim da se to ni kod tebe, ni kod mene nije osetilo u našim nekim emisijama i programima, ali svakako da je postojao strah i obazrivost pre svega. Ljudi obično veruju televiziji, veruju medijima. Znaš i sama, kad i moja baba je znala da kaže, bilo na televiziji, znači kad je bilo na televiziji, znači da je to već istinito, pravo i tako dalje. Tako da, sad, ni ti, ni ja, ni bilo ko ne možemo da budemo baš spremni za odgovor na sva moguća pitanja, ali zato možemo ljudima da možda damo neku nadu da ćemo se raspitati, da će naše kolege, mlađi novinari, doći do nekih informacija. I postigli smo to da nam ljudi veruju, što mi je baš drago, i da nas smatraju za neutralnom televizijom i da nas smatraju za zaista jednim pravim televizijskim servisom građana i da mogu da se oslone na nas, a steći poverenje danas na mediju jednom je teška stvar.
kad bi morao da izabereš samo jedan utisak, osjećaj, situaciju sve ovo vreme koje tebe negde najviše dotaklo, šta bi to bilo? Mislim, vreme korone, jel? Pa, uglavnom ugroženi ljudi. Bio je jedan poziv, u teškoj situaciji su inače cela porodica bila i pre korone. Mislim da žive negde blizu Niša, da nisu ni u gradu, da nemaju nikakva primanja, da su imali zabranu kretanja i da oni, taj bračni par i troje dece, jednostavno nemaju nikakvu pomoć. Vrlo je dramatično to delovalo, ali je ipak na kraju smo posredovali i ta pomoć je stigla, ta prva sa osnovnim životnim namirnicama i mislim da smo time postigli uspeh. Eto, to je ostavilo na mene utisak. Koliko je takvih slučajeva i porodica bilo, sada i u samom gradu i oko grada i u celoj Srbiji, koji su zaista bili odsečeni, da kažemo, od sveta. Najveći utisak mi je to što negde, bez obzira na sve što se dešavalo, na težinu situacije, na to što su nam životi bili ugroženi, ipak, kad pogledam unazad na sve što se dešavalo, na ratove, na bombardovanje, na sve, čini mi se da smo bili više solidarni, da smo obraćali pažnju možda više jedni na druge. Ja nemam takav utisak za celu ovu situaciju. Mislim da je svako grabio na svoju stranu koliko je mogao, i kolegijalno, i društveno, pa čak i porodično u određenim situacijama, što čini mi se najtužnije. Moj je utisak takav, da nismo umeli, da li do generacije, da li do situacije, da se snađemo tako da jedni drugima pružimo maksimalnu podršku. Pa nije mi bilo ništa teško. Ja ovaj posao zaista volim. I ovakve situacije, koliko god to zvučalo banalno i groteskno, nama novinarima pružaju nam priliku da se iskažemo i možda da obavljamo posao na način na koji to ne možemo u regularnim uslovima. Ono što je bilo teško, pogotovo u Nišu, bez obzira koliko se ljutili svi oni, jeste doći do informacija. To je bilo jako teško. Dakle, ja i moje kolege smo danima provodili vreme na telefonu, zovući ljude koje smo bez problema mogli da dobijemo u danima pre, ili se nisu odazivali. Informacije su bile centralizovane, ali nekako uz trud, napor, privatne neke veze, smo, čini mi se, uspeli bar korektno da pružimo dovoljno informacija Nišlijom. Bilo šta u životu ja da radim. I ko me zna, negde ja idem punim srcem i tako kako me situacija vodi. Ovo je moj posao. Isto kao što je posao prodavačice u marketu da prodaje, tako je moj posao da dođem ovde i da probam da dođem do informacije i prenesem je građanima. Strah postoji, nemoguće ga je zaobići, ali ja tu ne mogu uz nervozu, uz neku histeriju, uz ostajanje kod kuće, odbijanje da dolazim na posao, ništa promeniti. Ja ovaj virus mogu zakačiti ako izađem da bacim đubre. Mogu imati kontakt sa čovekom koji je zaražen, da pritom nisam toga svesna. Mogu preduzeti sve mere zaštite, a da se opet desi nešto loše. Dakle, strah postoji i nije loš, niti ga treba negde suzbijati. Čini nas da budemo prezniji, ali prosto ne mislim da je dovoljan razlog da odustanemo od bilo čega što radimo, osim poštujući mere opreza i vodeći što je najviše moguće računa o svom zdravlju i zdravlju svog okruženja. Nećeš verovati, ali po smrti doktora Lasa. Ja tebi ne mogu da opišem koliko je to na mene ostavilo utiska. Ne samo što je umro jedan čovek, umrlo ih je, nažalost, evo u ovom trenutku više od gotovo 200. Ali ono što sam rekla na početku, i tu smo solidarnost uspeli da pokažemo samo na papiru. Dakle, kada čoveka nema, svi smo negde ga hvalili i govorili o tome šta je on sve uradio, a on je oličenje svega onoga što mi nismo uspeli, čini mi se, kao individue da postignemo možda u svom životu. Način na koji je otišao, način na koji je živeo, način na koji je za trenutak okupio ljude čitavog regiona da budu jedinstveni potpuno,
je ono što na mene ostavilo najveće. Rad na televiziji jeste ozbiljan posao i ja želim pre svega da pohvalim kompletnu ekipu televizije Belami, koja je zaista i ovim, da kažem, nemogućim uslovima bila na visini zadataka. Znači, svi smo bili jedan tim koji je funkcionisao, pogotovo želim da stavim akcenat na sam početak epidemije, gde se zapravo nije znalo u početku, nije bilo definisano dosta toga i kasnije smo i mi saznavali i obaveštavali gledalce o svim događajima i zaista smo dobijali one pravovremene informacije i istinite. Na hiljade, bukvalno, poziva je bilo. Mi smo se trudili zaista da budemo na usluzi svima koji su se javili. Samo saznanje da je ovo zaista opaka bolest i da se treba izboriti sa tim. Kasnije, ja moram da kažem ovako javno, da je i među našom ekipom bilo obolelih od COVID-19. Da smo bili desetkovani u svakom pogledu i što se tiče ljudstva i ali smo eto uspjeli i u ovim nemogućim uslovima. Bilo je naravno i uplakanih ljudi, baš i danas eto bio taj slučaj, to bih mogao da izdvojim, gde smo mi, osim toga što radimo u režiji, u tehnici Belami televizije, bili i u funkciji, da kažem, i psihologa, da malo opustimo ljude, da im ulijemo nadu. Bilo je među nama ljudi koji su padali, kojima je bilo teško, u datom momentu, ali se sve to prevaziđe zahvaljujući zaista, znači, jednoj iskrenoj ljubavi prema ovom poslu. I moram da pohvalim tebe koja si bila tu, da eto, držiš sve nas na okupu. I kad je bilo teško, i kad smo mi saznavali da su naši najbliži oboljevali od virusa i od svega, ti si bila tu da držiš ovu ekipu na okupu i da nama daš tu snagu. Ono što je mene pogodilo zaista, to je bio poziv naše gledateljke koja nam se javila pre desetak dana i rekla nam je da više nije u situaciji, da je trudna, da bukvalno nema osnovna sredstva za život i da je gladna. Mi smo učinili sve, zvali smo i predsednike opština i svakim čast i oni su reagovali u datom momentu i zaista je bilo i gladnih i uplašenih i usamljenih ljudi i dan danas se javljaju i dalje u toku epidemija i ne znamo ishod svega, ali mi se i dalje držimo kao pravi profesionalci, što i zaista jesmo. Na početku je bilo kao i svakom drugom, ne znam, bila je neka tenzija ovo, ali kako je vreme prolazilo, tenzija se spušta, nekako je to prirodno. Meni lično je bilo teže, stvarno moram da priznam. Recimo popodne. Popodne mi je bilo teže, neke nove tehnike, malo prešli smo na internet da radimo, pa mi je bilo jeste teže. Mislim, nove stvari. Znači, konkretno baš. Pa imam jedan novi video mix, nemamo uživo goste, znači, taj sistem je propao, prešao se na drugi, to je, uključivali su se gosti svojih domova, a mi smo morali da ih uključujemo u program. I tu ima jedna problematika, sad nije ni sad toliko nešto interesantno oko to da se priča, ali je to ta, dok uspostavimo kontakt, taj kontakt, obično internet puca, veza, lošija i takve stvari. To je kao malo opterećujuće. Ali ostalo je kao standardno, samo nas mnogo manje ima. Ali smo se zbližili na neki način, iako držimo distancu, ali smo se zbližili na neki način. Jedna smena od 7.30 do 15. Hvala vam puno na razgovoru, pa se vidimo u biblioteci. Iz Niša. Šalimo se malo, naravno, što da ne, pored svih ovih sivih vesti, eto da se malo i nasmemo. Dece koji je pratio zapravo nastavu putem RTS-a, a koliki je procenat onih koji nisu bili u mogućnosti i da li raspolažete podatkom koliko dece ima priliku da koriste? Pošto živim sa svojim roditeljima, totalno sam prekinuo kontakt sa njima. Čisto zbog njih, oni su u godinama, ajde ja sad ne znam ni ta korona tačno kako sve funkcioniše, kako se ispoljava, ali ajde ja da preživim ili šta ja znam. Ali oni pošto u godinama njima može teško da padne, pa zbog toga za svaki slučaj, eto na taj način pošto sam ja radio, a opet
treba da se radi u ovo vreme, pa zbog toga, ono, sa njima sam kontakt kao totalno smanjio. I imate stvarno kao strah ozbiljan. Al šta ja znam, to me je prošlo, ne znam, 3 sata mi je trajalo i posle toga ne imao sam nešto kao nale temperature sam imao. I onda kao odmah sam mislio kraj je gotovo korona, idem u halu čaj ili šta ja znam. Ali onda vas prođe i onda kao koja sam budala bio, kao neće na mene, mislim, verovatno to svaki Srbin tako razmišlja, ono, kao neće na mene sigurno, što bi ja, ono, još čak u ovo vreme radim i pošten sam i šta ja znam, takve stvari. Privatni, trebao sam da se ženim ove godine, svadba mi je propala, pa ću sad to ubrzano, ono, kao tehnički samo da završim. Eto, to je u stvari meni lično, a ovo oko korone ne znam, to mi je, možda mi je na neki način, možda nije u redu da se kaže, ali mi je fascinantno. Ovako, sam virus, kako to, kako jednom. I možda mi je ovako interesantno kako ljudi vidim u stvari ljudsku prirodu, eto, kada dođe neka, ne znam, neki ogroman problem kad se javi. Neko je rekao, negde sam čuo i šta ja znam i počeli smo da pričamo, evo kao ova korona je dovela do toga da će sada ceo svet mora da se promeni. Recimo, da kažem, socijalna pravda, više će da se okrenemo socijalnoj pravdi, ovo ono. Jer valjda je zbog korone, ne znam, u Kaliforniji je dato za siromašne 100 miliona, u Španiji isto je neki novac dat, a sve to i nikada u istoriji nije bilo toliko novca da bez da se vraća, da ovo za siromašne. I onda je kao, evo sad ulazimo u neku euro socijalno pravde ili šta ja znam. Ali sad shvatam kako vreme prolazi, posle meseci i po dana, u stvari, ne, ništa nismo naučili. Na mene najveći utisak ostavilo to što mi se čini da ljudi nisu bili složni u celoj ovoj priči. Nekako, generalno bih izdvojio, možda su ljudi malo bili sebični i nismo bili tu jedni za druge nekako. A drugu stvar koju ću definitivno da pamtim jeste smrt doktora Lazića. I moram da priznam da ja iskreno nisam poznavao njegov rad do same te situacije, ali se dobro sećam kada je vest stigla do nas, kako su reagovale moje kolege i koleginice, koliko je to stavilo jak utisak na mene. Moja pozicija, moram da priznam, nisam video neke znatne promene, jedino to što nas je bilo manje, pa je možda bilo malo više posla, ali pošto sam deo ekipe jutarnjeg programa, mogao sam da zapazim reakcije naroda, kako su reagovali na celu ovu situaciju i veliku zabrinutost njih za sebe, za svoje najbliže, kako će sve da se završi, kako će da izađu iz ovoga. Ali kako je vreme prolazilo, više sam se brinuo za tu svoju odgovornost da nekome ja to ne prenesem. Konkretno za sebe mi nije bio problem, nisam osjećao taj strah za sebe, već ta neka društvena odgovornost, odgovornost prema ukućanima i prema drugim ljudima sa kojima bih bio u kontaktu, na primjer ovde, na poslu. Obzirom na dinamiku posla koja mi se sviđa i na ljude sa kojima radim, koji mi prijaju, da se sve ovo desi opet, ja bih opet bio tu gde sam bio sve ovo vreme. Hajde da se svi zapitamo šta smo u stvari, kakvu poruku nosimo drugim ljudima, koliko smo društveno odgovorni i hajde da probamo da damo nešto najbolje od sebe za društvo.
Što se tiče našeg posla, novinarskog, bilo je jako teško raditi u vanrednom stanju, pre svega zato što nije nas bilo dovoljno da bismo ispunili sve zahteve, mada smo se mi trudili da izađemo u susret i da dobijemo sve informacije. Pre svega mislim da i državne institucije, kao i druge službe, nisu nam davale na adekvatan način informacije, nismo mogli da dođemo do tih informacija. Imali smo problem, eto, morali smo da šaljemo mailove ministarstvu, određenim institucijama da bismo dobili informacije. I mislim da smo ostali uskraćeni za taj deo, je mnogo bilo lakše onima koji su radili u Beogradu, jer su imali pravo i tim konferencijama da prisustuju i da dobiju sve što su želeli. Tako da bi opisala možda što se tiče novinarskog dela posla, da je bilo teško doći do pravih informacija u tom smislu. Što se ličnog osjećaja tiče, bilo mi je teško da sam bila sama, pre svega zbog toga, jer živim sama, pa eto, možda taj socijalni kontakt sa drugim ljudima, sa prijateljima, sa porodicom, provodila sam dosta vremena sama, iako nisam navikla. To mi je jako teško palo, ali kada pomislim da je to razlog da bismo svi ostali zdravi, onda bude malo lakše. Rad na terenu, pa mogu kažem da je bilo jako čudno raditi u ovakvom okolju, pogotovo kad je policijski čas, kada nema puno ljudi na ulicama. Sve to nekako izaziva te neki osjećaj straha. Ne bi znala kako to sada opišem, ali nije bilo baš lako raditi na terenu, u redakciji takođe, jer nas je bilo jako malo. Nema taj osjećaj duha koji smo ranije imali, puno ljudi, svi zajedno, ta galama, smeh, priče, svađe, da se to čuje između nas. Tako da mogu kažem da sam bila sama jedan period, mi je to jako teško palo, ali šta da kažem, koleginice i kolege su iz opravdanih razloga bili odsutni. Od ponedjeljka se svi ponovo vraćamo zajedno da radimo i tako da bit će lakše i bit će bolje. Prva asocijacija bit ćeš mi ti. Moram to da priznam zato što smo najviše vremena ipak radili sada što se tiče jutarnjeg programa i bukvalno u tih 3 sata koje smo imali od 8 do 11 trudili smo se da damo građanima sve informacije koje smo hteli. Asocijacija bit će mi moje kolege snimatelji, montažeri i realizatori koji su radili sa mnom. Moram se zahvalim, evo, pre svega snimatelju Marku koji nas upravo i snima i snimatelju Goranu Ćopiću jer su oni sa mnom išli na terene i jako su bili strpljivi i sve smo uspeli da završimo i da uradimo posao kako treba. Asocijacija, pa meni je prvi put da radim u ovakvim okolnostima, tako da će uvek to da ostane eto kao prvo vanredno stanje. Ja se nadam poslednje, da više nikad neću da radim u ovakvim okolnostima. I eto, može to što smo se zbližili, što smo postali bliski, što smo se družili svi zajedno tokom tog radnog vremena, nas je bilo malo, pa smo eto podelili neke svoje strahove i neke svoje želje i neke svoje probleme u tom periodu. Stvarno se razlikuje mnogo. Prvo, strah od nepoznatog neprijatelja. On ne zna šta te čeka tamo gde odeš, a uglavnom je sve vezano bilo za koronu. Bilo koje snimanje, 99% snimanja je vezano za koronu i za virus. I dođeš u situaciju da terate instinkt i posao da budeš u centru pažnje, da si tu da napraviš bolji snimak, najbolji snimak, da ljudi mogu da vide to baš ono. A drugo, ne znaš kako će to na tebe da deluje, da ćeš da se izvučeš iz toga ono kako treba, bez posledica. I tek kad završiš posao, dođemo ovde, pogledamo snimak i vidimo jao, gde sam sve bio i kako se... U principu, ja lično nisam se plašio, imam dovoljan broj godina, pa mi nekako to bilo bolje ja da idem nego neko mlađi. Ali ipak i ja kući imam svoju porodicu i kad odem kući, onda kako ću sad ja, ako sam slučajno pozitivan, da ne reaguje, da neko od kući ne dobije. Tako da, svakakve osjećanja se prelamaju to svašta je, ali mi smo malo, ti znaš, šta smo sve
pregrmeli za ovih 20 i kusur godina. Zaraženi smo mi ovim poslom, televizijskim poslom, kao i u mnogim drugim profesijama ljudi daju sebe maksimalno. E, tako smo i mi ovde, stvarno ne razmišljajući o posljedicama, radili za da napravimo što bolji snimak, što bolji prilog, da budemo u toku svih dešavanja, pa taman i po ceni zato svog zdravlja. Pa dobro, mislim, mogu bi da uporedim sa bombardovanjem, recimo ja. Tad sam bio angažovan ono, kao ratni snimatelj, maltene. Ali opet ti si znao neprijatelja. Znao si kad dolazi, kad odlazi, očekuješ ga, sad će tu. Napraviš sa čekušu, idemo na obližnja brdašca oko grada i čekamo nalet aviona, čekamo ono uveče naročito. Vidi se onaj svetlići mecik koje naša artiljerija ispaljuje, da napraviš dobar snimak, očekuješ nešto. Ovo je nepoznanica, totalno ti ne znaš sa koje strane. Tako da ne može da se uporedi i ovo je za mene stvarno najteži period što se tiče ovog snimateljskog posla. Imao sam ja, recimo, ono paljevina Kapedomskog zatvora, kad je isto bilo stvarno teško i naporno, ali je to trajalo taj dan i sutradan. Ne, to je sve, ovo je jedan, eto, dva meseca skoro dugačak period. Ja ne znam kako su drugi u tim situacijama, kako se osjećaju, kako se ponašaju, jer opet ponavljam, toliko smo vezani za ovaj posao da mi sasvim smo na drugoj talasnoj dužini. Mi želimo da ostavimo neki trag kad neko to gleda, da mu dočaramo pravi doživlje koji se ta desio, da ne propustimo nešto, da to bi bilo stvarno katastrofa, makar za mene, da nešto se desilo, a ti to nemaš, znaš, to je... Tako da ja baš sad iz ugla nekog običnog posmatrača sa strane ne bi mogao da budem toliko baš objektivan, ipak sam malo subjektivan što se tog tiče. Pa prazan grad, definitivno. Mislim, proleće je stiglo, grad sija pod suncem, ulice široke, bulevari asfaltirani, fini, lepo, crno, staze ove pešačke obeležene, znači sve sređeno, baš kao za jednu finu šetnju po gradu i sve, a nema nigde ljudi. Drveće ozelenilo, mislim, grad je stvarno fantastično izgledao, pripremljen za ove građane i za šetnju, ali nemaš nigde ljudi. I onda, recimo, kadar 30-40 sekundi bulevar Nemanjić traje i nijedan živi stvor, ma nema ni kućeta, ni mačeta, nikog. Stvarno deluje zastrašujuće, ona lepota spremna da dočeka nekog, a nema nikog. I to deluje baš onako stravično. E, imao sam onaj stvarno nemio događaj u gerontološkom centru, kad su lekari i medicinsko osoblje izvlačili ove štićenike doma, i to je za mene ostavilo jedan jak utisak. I ulaz u klinički centar, ali sa strane odakle je urgentni centar. Tamo su dolazile hitne pomoći iz celog juga Srbije i to se iz minuta u minut, malte ne, menjale se registarske oznake, tablice ovih automobila i hitnih pomoći sa svih strana odakle su se dolazili. I uvek su uglavnom to bili teži pacijenti, na nosilima uglavnom, ili ono da jedva hodaju, pridržavajući se. Medicinari su bili u svojim skafanderima, ono. Sad kao radiš nešto i gledaš kao da si u nekom filmu. Znači, onako, nikad
do sada neviđeno. I tako da se eto, ta tri događaja mogu da kažem da su na mene ostavili najjači utisak. Ako pričam kao građanin, odnosno ne ulozi novinare, urednika informative, ovo je bio zaista ovako vrlo težak period, ne samo za celokupnu populaciju, nego nešto sasvim novo sa čime se ljudski rod sreo. I prosto takve su bile i naše reakcije. Bilo je puno straha, neverice, ali čini mi se da je lakše bilo za one koji su radili. To je moj utisak, i za one koji su svakodnevno funkcionisali i prvi put se naravno sreli, jer pandemije i ovakvih epidemija na svu sreću nema tako često. U televiziji najveći teret jeste podnela informativna redakcija. Prosto ona je bila, da kažem, 24 sata aktivna, i to je bio isto jedan apsolutno novi moment i za nas koji radimo u informativi, mada smo mi koji smo duže u informativi, sećamo se perioda vanrednog stanja kada je, nažalost, ubijen premijer Zoran Đinđić. To je bila jedna drugačija atmosfera, isto puno straha u društvu i neverice, ali je tada kontakt sa ljudima bio moguć. Sada je to bilo svedeno na najmanju moguću meru. Novinari, nažalost, a tako je izgledalo, da li zbog epidemije, odnosno koronavirusa, koji dalje je jedna velika nepoznanica, teško su dolazili do informacija. I to jeste bio glavni utisak nekih prvih mesec dana u radu sa čitavom ovom pojavom i u radu. Tako je funkcionisala informativna redakcija. Najteže je bilo novinarima, reporterima da dođu do informacija. I tek kasnije, posle izvesnog vremena, kada je formiran štab, onda taj poseban krizni štab, onda se lakše dolazilo do informacija. I moram da priznam da su Nišlije, čini mi se, da li zato što se kriza nekako premeštala i najvećim delom bila na jugu Srbije, nekako je Niš bio žarište epidemije, Nišlije su zaista se onako borile punim plućima i pokazale da su disciplinovanije od onih iz Beograda. Jeste, to je bio ključan problem tih prvih nedelja od kako je i proglašeno vanredno stanje, posebno u Nišu. Osećaj je zaista, funkcija jeste novinara da da pravu, pravovremenu informaciju, da se nađe u pravo vreme, na pravom mestu. Međutim, u ovim situacijama sve je to bilo otežano. Praktično, vi krenete od ranog jutra da zovete nadležne, da okrećete različite telefone, da prosto preko različitih izvora dolazite do informacija. Međutim, protok informacije je bio vrlo slabi. Onda šta se dešavalo? Onda se dolazilo do onih informacija rekla kazala, i onda su društvene mreže preuzele tu glavnu ulogu i davale informacije, odnosno građani se tako javljali, pa novinari stvarali određenu sliku da epidemija, naravno, u startu ipak nije bila u nekim malim procentima. U početku svi mi nismo to tako doživljavali. Nije bilo toliko straha. Posle par nedelja već je to kulminiralo i videlo se da je žarište u Nišu dominantno. Naravno, kasnije sa gerontološkim centrom to je sve buknulo i krenulo jednim, nažalost, drugim tempom. Ali pozicija i rad novinara u informativi u ovo vreme je bio vrlo težak, ali čini mi se da će ovo biti
jedno posebno iskustvo i možda i za neke buduće medijske analize vrlo značajno kako se u stvari jedno značajno iskustvo za one novinare koji su prošli kroz ovaj period i radili intenzivno u njemu. Ovaj period ću pamtiti po tome što nije bilo zagrlja. Eto, to je moja osnovna, da kažem, rečenica koja je okarakterisala ovaj period, ta fizička udaljenost, ta distanca, apsolutno eliminacija ljudi iz okruženja, govor preko maski, preko rukavica, taj osjećaj da... Poseban mi je u stvari utisak ostavio oni povratak sa posla u noćnim satima kada je policijski čas. To je poseban onako doživljaj praznog apokaliptičnog grada gde eventualno nekog policajca sretnete koji vam mahne i shvati da ste novinar i da ste, da, mislim, shvati da ipak ima još ponekog, ali u gradu, ali to je jedan onako beznadežan osjećaj. U stvari, tu se vidi koliko smo mi mali u odnosu na prirodu i koliko na neke pojave mi teško možemo da utičemo, a opet nas ovaj ceo period podstakne da razmišljamo o nekim malim stvarima koje su u stvari vrlo značajne i koje sad isplivaju na površinu, a to je taj kontakt sa ljudima, prijateljstva, zagrlja i sve ono što nam je falilo svih ovih mjeseci. Početak korone je bio, mislim da svima je bio ne toliko težak, jer nismo znali sa čime se suočavamo. I onda smo svi mislili, lako ćemo, ma neće to kod nas, neće, to će nas da zobiđe. I onda smo svi imali takvu sliku. Prvo sam ja mislio, ajde, ono, i ako dođe, nadam se da neće nijedan preminuli da budu u Nišu i u Srbiji, da ćemo mi to da izdržimo, da će to da zaobiđe Srbiju. I psihički nisam bio baš spreman odmah da se suočim sa koronom kao dok nije krenulo sve. Prvi dan korone, sećam se kad su nas poslali da snimamo ljude na ulicu, gde treba da nađemo neko ko nosi masku. Znači, to mi je ona prva slika koju ja pamtim i koju se sećam, i onda ja izađem kamerom i jurim ljude na ulici, jer niko ne nosi masku. Od 20 čoveka jedan prođe. A svakog dana smo morali nove kadrove da snimamo, jer se svakog dana situacija menjala. To je sve bilo pre početka vanrednog stanja. I dođemo u situaciju da onda se pojave dva čoveka sa maskom, tri, četiri. Svakog dana primećeš da je situacija sve ozbiljnija. Do prvog obolelog u Nišu, do prve stradale žene, koliko se ja sećam, preminule doktorke, onda na ulici više nismo imali ni jednog bez maske. Onda je bilo teško naći nekog, onda su nas terali kontra, daj da vidimo ko ne nosi masku. Pa smo onda jurili ljude koji ne nose masku. Onda dolazi vanredno stanje, cela situacija gde čitav sistem na televiziji se menja, gde dolazimo sa nepoznanicom, gde ulice su prazne, gde ideš, snimaš kao u nekom horror filmu, sam se osjećao. Ideš i očekaš, samo očekaš neki zombi da se pojavi. Ja tako sam zamišljao sve on. Sad kad zažmurim, vidim grad prazan, bez života, faktički rečeno. I sama znaš, išli smo i videli smo šta se sve, kako to izgledalo. U momentu kad si na poslu i kad radiš, nemaš osjećaj. Nego si, ono što se kaže, to ti je posao i nemaš vremena da razmišljaš. Razmišljaš kad dođeš kući. Gde si bio, šta si snimao, kog si snimao, da li si mogao da se ti zaraziš, da li ne, nekad, konkretno meni maska smeta. Ja masku ne podnosim kad mi je neko, čak i ne mogu da se kopčam, imam osjećaj kao da me neko guši. Tako da, da sam masku nosio samo kad idem u gužvi, kad sam u gužvi, radi ne zbog sebe, nego zbog drugih ljudi. Jer ipak sam osjećao neku savest, pošto imali smo kolegu sa televizije koji je, eto, zadesilo ga ova nesreća da se razboli. Super, sve super prošlo, evo, pozdravljamo Batantu, pa ćemo njega da snimimo kad
kad sve ovo prođe, kad se oporavi. I onda čitava ta zbrka jurnjava, nisi imao vremena, ja kažem još, uvek ja nemam vremena baš toliko da razmišljam šta je sve, šta se sve ovde izdešavalo i šta, je, šta smo prošli, šta smo radili, šta smo snimali, kako je bilo teško doći do informacije, kako je bilo teško kad okreneš kameru i snimaš, na primer, konkretno čajir, pa se sad ne znaš da li da izađeš slobodno da snimaš čajir, pošto dešavalo se da ima onda u onoj zoni gde je vojska, gde te svi čudno gledaju, gde ti nekad i ne dozvoljavaju da snimaš, pa si hvatao neke uglove, pa bežiš iza šuma, iza žbuna da te ne vide, tako da... Snimatelji su imali, ono da kažemo, eto, oni su bili zaslužni što je televizija opstala u vreme korone, što se radilo, što nije stala televizija. Ne, to je bila obaveza zato što smo mi vozači jedini na televiziji i što mi, svako od nas ima auto i naša je dužnost da zaposleno koji ne može da dođe na posao prevezemo od kuće do posla. Znači, to je samo kolegijalnost. Znači, nema tu, tu nije bila obaveza. Nego smo bili kolegijalni i mislim da, kao i svuda, dešavale su se i ne svađe, ne mogu da nazovem da se mi svađamo, ali ono, razmena, pogotovo konkretno ja, koliko puta sam se ja izdrao ovde na televiziji, ja i sam ne znam. Eto i tebi, koliko puta sam se izdrao, ihaha, pa nikom ništa, evo opet. Tako da, jednostavno to je posao i tako funkcionišemo i tako se možda i bolje upoznajemo. A korona je zbližao tu ekipu koja je ostala, mislim da je televizija radila sa 10% zaposlenih. Ajde, možda 15, 20, jer mnogi su imali, mnogi imaju kućima, klince male, imaju decu gde su morali da čuvaju da ostanu kući. Imali smo, imamo novinare koji zbog zdravstvenih problema su morali da zaštite sebe, pa su ostali kod kući. Zbog posla koji radim, gledao sam da izbjegavam sve ljude oko sebe. Znači, dođem na posao, odradim, idem kući. Jedino što sam zbog sebe radio, to je posle posla bavio sam se i dalje sportom. Čajer mi je mnogo pomogao, pomoćni teren, gde sam trčao svakog dana, osim kad je ono totalna zabrana kretanja bila, tu nisam mogao, pa sam u dvorište trenirao. Inače, mislim da mi je to dosta pomoglo u ovoj situaciji. Što psihički, zbog posla, jer dođeš stvarno opterećen čitavom situacijom, umrli, bolesni, idi snimaj to, idi ovo, ne znaš da, gde si pošao, dva snimatelja prepodne, sediš, čekaš, nekad i po ceo dan čekaš za taj teren. Jer jednostavno nema informacije. Samo da sedite 2-3 sata u mestu, teško je i da čekaš da ideš negde, da snimaš, ne znam šta, dezinfekciju grada Niša ili da čekaš ispred doma zdravlja nešto se dešava, postavljaju laboratoriju, COVID centar, bolnica se prelazi u COVID centar, čajer se puni pacijentima, studentski dom i sad dođeš nekad sebe zapitaš, čekaj, ovo više nije bezazleno. Već imate preko 700-800 zaraženih i jače u, ono, u Nišu koji su po bolnicama. Onda saznajemo preko kolege koji je bio na infektivnoj u kakvom je teškom stanju, pa pratiš njegovu situaciju. Malo smo svi bili pogubljeni, ali smo izdržali. Najviše mi je nedostajao fudbal. Pošto sa drugarima smo do tada igrali nedeljno, 4 puta nedeljno minimum mali fudbal u balonu na Vrežini i to okupljenje sa drugarima gde posle fudbala popijemo pivo, gde svi normalno pričamo. Ovde sad i od jedare to sve prestalo, nema ono kontakt, ono, izbjegavaš ljude, nema pozdravljanja, nema, ne znam, nekako kao da te neko umetnu u drugu planetu. Kao da te teleportuju i sad ti kaže, ej, sad više nisi u Nišu, sad si negde, pusto sve, ljudi se sve onako bojažljivi, svi nešto. Tu je malo teško bilo prebaciti tu sklopku, sad si bio neko, sad si drugi. Tu sam, zbog toga sam ja gledao sebe da zaštitim, pa sam ja ukradem vreme, ono, tih pola sata, 40 minuta, obujem patike, navučem, odim i strčim i ja sam već drugi čovek. Da, možda da to nisam radio, ne znam, možda bi još teže psihički podneo sve ovo. Ne znam kako da objasnim, sedeti i gledati televiziju nije isto kao kad si tu. Jer
na televiziji malo vidite da ne bi širili paniku, neke vesti se i ublaže, nešto se lepo upakuje. I sad onaj što gleda čovjek, da ne ide baš da čuje pravu informaciju 100% tačno, jer onda može da zavlada panika u stanovništvu. A ti čuješ sve to iza kamere. I onda to mora da nosiš u sebi. Malo je teže, malo je, ne znam kako, potresno. Pa onda znaš, preminuo ovaj, preminuo onaj, čuješ jednu informaciju, pa čuješ drugu, pa možda neko kog znaš čuješ da je preminuo. A ti si bespomoćan. U nekim situacijama, ne znam kako da pravim, ratnim situacijama možda bi mogao da pomogneš. Staviš pušku na rame, prideš, znaš s kim imaš posao. Ovo ne, ovo je tu u vazduhu, možda je tu na stativu kod mene, na kameri, pipnem. Ne mogu jedan utisak jer mnogo slika imam u glavi. Ja noću kad legam da spavam, sve ono što snimim, meni nekad i prođe kroz, ono, ređu se slike. I sad kad bi trebao da kažem, ej, to je taj utisak, nije, mogu da skupim jednu celu sliku, sve za ovih dva meseca, da kažem, to je jedna slika gde kad zažmurim vidim sve te ljude izbezumljene, sve te ljude koji su prolazili, koje posle toga nisu prolazili u ovim gradom, gde sam radio puste ulice, gde su ti misli ispomešane, gde ne znaš da si pošao, da si došao, gde si, šta si, jedna slika konfuzije. Znači, čitava slika, konkretno, ne kod mene, ja sam gledao koliko toliko da budem stabilan i pribran, ali celokupnog društva, gde nisi mogao da napraviš jednu konkretnu sliku, da kažeš, e, ljudi, ovo je obeležilo koronu. Moja slika je jedna slika konfuzije, gde ljudi tri dana, četiri zatvoreni, posle dođe ponedeljak, mi odemo da snimamo gužve ispred Lidla, pošta, to nenormalni redovi, pa onda opet dođe taj četvrtak, pa onda od četvrtka do ponedeljka ujutru u pet, nigde nikog. Pa onda opet dođe ponedeljak, opet gužva i sad ti ne možeš da stvoriš sliku. Da li je sad to okej da tri dana nema nigde nikog, a onda četiri dana gledaš ljude koji mora da završe posao do pet. Meni je to slika grada Niša i uopšte ove korone, ono što sam ja primetio. Ova dva meseca ili već koliko je sve ovo trajalo i neću da kažem verovatno ništa novo, obeležila je jedna potpuna konfuzija, obilje dezinformacija, poluinformacija, strah od nepoznatog, prvo neprihvatanje pandemije kao nečega što se zaista dešava, što nije ono, samo ono što smo gledali u filmovima, već nešto sa čim ćemo biti suočeni u realnom svetu. Nakon toga pokušaj da se pronađe istina, da se izbalansira između informacija koje se provejavaju kroz filtere i objavljuju na državnom nivou i informacija koje saznajemo jedni od drugih. Strah za ljude koji su oboleli, strah za prijatelje koji su direktno izloženi virusu, mislim tu pre svega na medicinske radnike. Pokušaj da se mi ovde na televiziji organizujemo tako da opet nađemo taj balans između privatnog života i zaštite ljudi koje volimo kada se vratimo s posla i pokušaja da odradimo što je moguće bolje svoj posao u datim okolnostima. Ono što jeste bilo problem, kako odgovoriti, barem gledam kroz jutarnji program, kroz koji su se, ja više zaista ne znam koliki se broj ljudi javio, sa toliko mnogo pitanja, toliko je mnogo zbunjenih ljudi bilo, najveći problem je bio kako im dati informaciju do koje ni vi sami ne možete da dođete. Pa nekad, možda čak ni informacija nije bila toliko važna koliko prosto način da se svi ti ljudi čuju sa nekim, da sa nekim podele svoje strahove, svoju zabrinutost, svoje dileme, svoje sumnje, svoju ogorčenost, svoju nemoć, svoj bes. I to je možda onako obeležilo period rada u ova dva meseca. Jako sam ponosna na sve svoje kolege koji su bili ovde sve ovo vreme.
I to su ljudi koji imaju porodice, koji su, opet kažem, i u ovakvim uslovima se trudili da, bez obzira što imaju malu decu kući, stare roditelje kući, neki su bili blizu godina koje su bile rizične, nisu baš svi bili potpuno idealnog zdravstvenog stanja da bi rekli ja sam potpuno siguran u sebe, ja neću da obolim. Ne, to su prosto bili ljudi koji su shvatili svoj posao vrlo ozbiljno i dolazili i pokušavali smo negde zajedno da negde i posao odradimo, ali da budemo, da se držimo i da budemo tu jedni za drugi. Što se slika koje će mi ostati urezane i upamćene tiče, i tu isto neću reći ništa novo, ali prazne ulice, prazan saborni hram za vreme vaskršnje liturgije u kojoj su bila samo sveštena lica i mi koji smo radili prenos te vaskršnje liturgije, divan grad, osunčan grad, rascvetao grad, ali grad bez ljudi. To su slike koje su negde najupečatljivije. A mislim da ću pamtiti ovaj period po velikom preispitivanju. I mislim da nisam usamljena u tome da su mnogi, možda i većina, prošli kroz čitavu tu priču o preispitivanju oko prioriteta u životu. Šta vam je zaista važno? Ko vam je zaista važan? Kome ste vi važni? I šta je ono što je zapravo najvažnije u životu? Ako bih trebala da izdvojim jednu stvar po kojoj ću i ovo vreme da pamtim, odnosno što će mi biti prva asocijacija na ovo vreme, to je marš na Drinu. Marš koji je bio poslednja želja velikog čoveka i marš koji se čuo kroz suze, kroz ponos, kroz bol u čitavom gradu i koji će, čini mi se, večno da ostane asocijacija na velikog doktora Miodraga Lazića. Ne ide meni uopće, ja zablokiram za ovo. Ja na stopu glavu imam samo da ne pričam, brate. Mogu nekad lepo da izgledam, da me posnimiš, da lepo izgledam, brate. Veli, sedi vam na stolicu, ništa. Aha, ti će mi, kaže, drvoseča, pećinski čoveč. Kako je tebi lakše? Kombinujem se ono. Onda ajde, iz početka. Kako crvena, ovde si ovo, mogu, ali... Nema, da gdje nema potica. Ma, šta smo spali? Mora da dam intervju kad zbog toga. Ani dajem intervju, ali dobro, ja vam što, ja pa da dam neki intervju.